Dobar dan, za ono ko ne zna, ja sam dolazim iz Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima regionu pri Ministarstvu spoljnih poslova. I upravo ovo što je rekao Zvonko, ja sam došla u državnu upravu iz javnog servisa, iz RTS-a, gde sam se godinama bavila dijasporom na internetu, znači posle nekog svog novinarskog iskustva u samom televizijskom novinarstvu, ušla sam u konvergentno stanje medija i bavila sam 2010. isključivo internetom i dijasporom, pa je bio moj neki logični sled da dođem u tu kancelariju gde smo zajednički, Zvonko je jedan od takođe začetnika ovog domena diaspora.gov.rs započeli da radimo na ovom kanalu komunikacije s dijasporom. Kad smo birali ime diaspora.gov.rs, išlo se na jednu otvorenu varijantu i bežanja od prethodnih skraćenica koje nikome ništa nisu značile, kako beše ono zvonka, više se ništa nije znalo. I ispostavilo se, s obzirom na način na koji se dijaspora inače u državnoj upravi tretira, da je to dobra odluka, da smo mi zadržali naš domen i nastavili da radimo u nekom kontinuitetu, bez obzira na to što je kancelarija ukinuta, pretvorena upravo, sutra će možda da bude nešto drugo, ali se iskreno nadamo da će ovaj kanal komunikacije ostati. Specifična je ta komunikacija sa dijasporom. Kada smo radili način, ja sam došla iz novinarstva i ja sam se bavila sadržajem, znači isključivo. I smatram da u mom izlaganju je sasvim u redu da pričamo o sadržaju onoga što mi predstavljamo na ovom sajtu, a samim tim i našim aktivnostima na društvenim mrežama. Dijaspora je jedna osetljiva kategorija, vrlo heterogena i vrlo pažljivo je se mora prilaziti u objavama i zato se mi u državnoj upravi najlakše je nama da se držimo dokumenta kada krećemo u tu priču. I naravno mi imamo naš zakon o dijaspori, Srbima u regionu, zakon o ministarstvima koji propisuje delokrug uprave, imamo strategiju očuvanja i jačanja odnosa matične države i dijaspore i matične države Srbima u regionu i imamo, ne znam koliko to ljudima koji nisu u državnoj upravi poznato, smernice za izradu već prezentacije organa državne uprave koje izrađuje naš organ u sastavu Ministarstva državne uprave trenutno, ranije je bio pod nekim drugim ministarstvima, to je direkcija, odnosno uprava za digitalnu... Ili agendu ili... Nije digitalnu agendu, nego uprava za elektronsku komunikaciju, već kako se sad zovu. Ili elektronska uprava. E-uprava je u stvari onaj sajt koji je možda ono poznati čiji statistikom Milana malo pre objašnjavali. Taj sajt e-uprava je pri toj direkciji za elektronsku komunikaciju koja se nalazi sad u Ministarstvu državne uprave, pa se eto nadamo da će i u tom smislu ojačati taj segment komunikacije sa ljudima i napolju, ali unutra. Ovo je jedna matrica po kojoj mi funkcionišemo. Informisanje je ono što izlazi iz našeg delokruga koji je definisan u zakonu o ministarstvima. Naše informisanje ovog sajta je napravljeno inače i kasnije ćete vidjeti preko navoda na društvenim mrežama da funkcioniše dvosmerno, od matice ka dijaspori i od dijaspore ka matici. To nam omogućava komunikaciju, a komunikacija nam omogućava povezivanje. Mi sada imamo jedan dobar kanal komunikacije, relativno pouzdan, možemo jako brzo da plasiramo informaciju koju treba da plasiramo, ali jako brzo da dobijemo feedback iz dijaspore bez ikakvih kako se to kaže, smetnji u komunikaciji. Zato celokupna ta komunikacija se radi preko elektronskog biltena pod 1 i preko ova za sada samo ova dva naloga koje su aktivna, iako imamo i YouTube nalog i Google Plus koji je posebno bitan za
isključivo sa ove tri sledeće stvari i otprilike iz neke, znate kako kad imate direktora, kad se radi puno radno vreme, vi ne imate vremena da obavljate bilo šta drugo, sem ono što vam je obaveza. A ove sve druge stavke su nama omogućile da imamo jedan korpus followera koji su zaista profilisani kao dijaspora. Prosto mi nemamo mnogo ljudi iz Srbije. To je neki broj, o brojkama ću na kraju, mislim da su jako važne za ovo što mi želimo da postignemo ovde. Ali, znači, šta smo mi u proteklih godina? Delili smo sve informacije državnih institucija. Znači, imamo listu koja se zove Serbia Official i nama su tu sva ministarstva, kancelarije, čak i TOS i neke institucije koje su bitne na nivou države. Mi delimo samo informacije koje se na ovaj ili onaj način tiču tih ljudi koji su, znači, građana državljana Srbije van Srbije, dijaspore i Srba u regionu. To je vrlo plastično, ću vam kasnije objasniti. Dakle, Ministarstvo prosvete radi upitnik, podelili smo upitnik, potpisan ugovor o priznavanju vozačkih dozvola sa, ne znam, Nemačkom i nadal, podelili smo tu priču, olakšana državljanstvo, dobijanje državljanstva, sastanak, evo se danas je to bilo, znači to su stvari koje se dele. Naravno, evo i ovo što je ovaj gospodin iz ambasade američke pominjao, nama je bila prva i vest na sajtu, a kamoli na našim nalozima. Ova priča sa direktnim letom za Ameriku, jer znamo da se to izuzetno prati. I naravno, mi smo to, znajući ove naše internet stvari, ovaj nalog kojem je pričao Branko, Foreign Affairs, nekako smo se samo inicijativno spojili i sve ono kada se tweetuje nešto o našim ambasadama, infografici ambasada, obavezno mi retweetujemo, zato što prosto je to u redu da naši ljudi koji nas prate znaju gde mogu da se obrate za bilo kakvu informaciju. Takođe, znači, sa tog naloga sve što iole ima veze sa našim građanima u inostranstvu mi retweetujemo. Ovaj treći segment koji se odnosi na nevladin sektor se mahom odnosi na organizacije dijaspore, to je opet vezano za naš delokrug, jer uprava sarađuje zvanično ne sa pojedincima, nego sa organizacijama i mi preko organizacija dijaspore dobijamo razne informacije koje se tiču raznih događaja u dijaspori i vrlo često, znači na Twitteru je to malo slabije, moram priznati, pošto nažalost još uvijek nam dijaspora u tom obimu nije na Twitteru, ali recimo na Facebook nalogu su oni apsolutno prisutni i mi ih veoma često šerujemo, njihove događaje, fotografije sa raznih sakupljanja i to su sve lepe stvari koje su jako fino prijemčive i jako se lepo povezujemo sa njima na taj način. A što se tiče ovog brenda, mogli bi posebno za dijasporu da vidimo šta je za njih brend i da napravimo jedan upitnik na šta oni to pa reaguju, jer prosto ima jedan spisak stvari na koje je apsolutno nemoguće da me reaguju. Mislim, počeo od fotografije bureka, ali pa tako da. To ulazimo, ja ću malo ubrzam, to ulazimo u ovu zonu imidža aktivizma. To je ono gde se najviše dobija pratilaca iz dijaspore i u tome nam naravno polažu turističke organizacije. Ja sam tu nešto dala neke priloge, primere. Ovo je recimo jedan tweet koji se tiče našeg delokruga, neki kamp koji je u toku. Ovo sam manje više se ispričala već. To je ta Srbija zvanično lista koju zapravo mi imamo. Ovo je jedan od retvita Ministarstva prosvete. Sad ulazimo u zonu dijaspore i Srbije regionu hashtagova koje koristimo, koje smo tu negde mi zaključali, ja ne znam da li ko još uvijek tweetuje po tome, ali su hashtagovi jako važni, zato vam savjetujem da što pre smislite hashtag za One World. I ovo su
događaji, organizacije klubova koje, znači ovo se odnosi na sadržaj, ovo druga deo se odnosi na izvore. Mi naravno za sada od naših DKP-a samo postoje nalozi u Vašingtonu i u Čikagu i mi tesno sa njima sarađujemo, retvitujemo i dobijemo njihove informacije, objavljujemo. Tako da u perspektivi, naravno, sve ono što oni puste, a tiče se dijaspore i Srba u regionu, bi trebalo da se preko tog naloga dalje retvituje ili širi. Mediji dijaspore su jedan takođe jako važan izvor za nas i naravno organizacije dijaspore Srba u regionu koje su opet tu manje više nama svima poznate. Ovo je Serbian Embassy US, na primer, iz Washingtona, ovo je Serbia Travel, mislim, to su stvari koje naša dijaspora vodi, ima pogled na ovo, ove brojevi su ovako uobičajeni kod njih, tako? Ovo su naše financije. Ja sam namerno stavila ovaj hashtag gore u ćošku. Ovo je Serbia.com, jedan od sajtova koji je učestvovao sa vremenom na nekom konkursu uprave, odnosno kancelarije, koji su uvezani sa nama, isto kao i recimo Fond Serbijana, isto imidž aktivizam. Ovo su sve primjeri imidž aktivizma. Evo ga još jedan imidž aktivizam, ovo naši obožavaju. Ovo je sasvim prirodno Medvedović, trešnje, krupno, jagode, sosise. Ovo je sad kraj, ovo pričam imidž aktivizmu, svi ste možda čuli za Meet the Serbs. Oni prosto mi, kad smo poslednji put radili tu konferenciju Medije dijaspore 2013. kad je bilo, oni su bili naši gosti, pozvali smo ih baš zbog svoje snage i moći i onoga što rade na mrežama i mislim da trenutno oni zaista najbolje rade. Zašto? Zato što pratite njihove hashtagove. Oni imaju hashtagove i njima je Srbija uvijek. Znači na engleskom idemo u priču o javnoj diplomati, digitalnoj javnoj diplomati, baveći se isključivo sa ove tri sledeće stvari i otprilike iz neke, znate kako kad imate direktora, kad se radi puno radno vreme, vi nemate vremena da obavljate bilo šta drugo, sem ono što vam je obaveza. A ove sve druge stavke su nama omogućile da imamo jedan korpus followera koji su zaista profilisani kao dijaspora. Prosto mi nemamo mnogo ljudi iz Srbije. To je neki broj, o brojkama ću na kraju, mislim da su jako važne za ovo što mi želimo da postignemo ovde. Ali, znači, šta smo mi u proteklih godina delili smo sve informacije državnih institucija. Znači, imamo listu koja se zove Serbia Official i nama su tu sva ministarstva, kancelarije, čak i TOS i neke institucije koje su bitne na nivou države. Mi delimo samo informacije koje se na ovaj ili onaj način tiču tih ljudi koji su, znači, građana državljana Srbije van Srbije, dijaspore i Srba u regionu. To je vrlo plastično, ću vam kasnije objasniti. Dakle, Ministarstvo prosvete radi upitnik, podelili smo upitnik, potpisan ugovor o priznavanju vozačkih dozvola sa, ne znam, Nemačkom i nadal, podelili smo tu priču, olakšana državljanstvo, dobijanje državljanstva, sastanak, evo se danas je to bilo, znači to su stvari koje se dele. Naravno, evo i ovo što je ovaj gospodin iz ambasade američke pominjao, nama je bila prva i vest na sajtu, a tamo i na našim nalozima. Ova priča sa direktnim letom za Ameriku, jer znamo da se to izuzetno prati. I naravno, mi smo to, znajući ove naše interne stvari, ovaj nalog o kojem je pričao Branko, Foreign Affairs, nekako smo se samo inicijativno spojili i sve ono kada se tweetuje nešto o našim ambasadama,
sada obavezno mi retvitujemo, zato što prosto je to u redu da naši ljudi koji nas prate znaju gde mogu da se obrate za bilo kakvu informaciju. Takođe, znači, sa tog naloga sve što iole ima veze sa našim građanima u inostranstvu mi retvitujemo. Ovaj treći segment koji se odnosi na nevladin sektor se mahom odnosi na organizacije dijaspore, to je opet vezano za naš delokrug, jer uprava sarađuje zvanično ne sa pojedincima, nego sa organizacijama i mi preko organizacija dijaspore dobijamo razne informacije koje se tiču raznih događaja u dijaspori i vrlo često, znači na Twitteru je to malo slabije, moram priznati, pošto nažalost još uvijek nam dijaspora u tom obimu nije na Twitteru, ali recimo na Facebook nalogu su oni apsolutno prisutni i mi ih veoma često šerujemo, njihove događaje, fotografije sa raznih sakupljanja i to su sve lepe stvari koje su jako fino prijemčive i jako se lepo povezujemo sa njima na taj način. A što se tiče ovog brenda, mogli bi posebno za dijasporu da vidimo šta je za njih brend i da napravimo jedan upitnik na šta oni to pa reaguju, jer prosto ima jedan spisak stvari na koje je apsolutno nemoguće da me reaguju. Mislim, počeo od fotografije bureka, ali pa tako da. To ulazimo, ja ću malo da ubrzam, tu ulazimo u ovu zonu imidža aktivizma, to je ono gde se najviše dobija pratilaca iz dijaspore i u tome nam naravno pomažu turističke organizacije. Ja sam tu nešto dala neke priloge, primere. Ovo je recimo jedan tweet koji se tiče našeg delokruga, neki kamp koji je u toku. Ovo sam manje više sve ispričala već. To je ta Srbija zvanično lista koju zapravo mi imamo. Ovo je jedan od retvita Ministarstva prosvete. Ovdje sad ulazimo u zonu dijaspore i srbirujemo hashtagova koje koristimo, koje smo tu negde mi započeli, ja ne znam da li ko još uvijek tweetuje po tome, ali su hashtagovi jako važni, zato vama savjetujem da što pre smislite hashtag za One World. I ovo su događaji organizacije klubova koje, znači ovo se odnosi na sadržaj, ovo druga deo se odnosi na izvore. Mi naravno za sada od naših DKP-a samo postoje nalozi u Vašingtonu i u Čikagu i mi tesno sa njima sarađujemo, retvitujemo i dobijemo njihove informacije, objavljujemo. Tako da u perspektivi, naravno, sve ono što oni puste, a tiče se dijaspore i Srba u regionu, bi trebalo da se preko tog naloga dalje retvituje ili širi. Mediji dijaspore su jedan takođe jako važan izvor za nas i naravno organizacije dijaspore i Srba u regionu koje su opet tu manje više nama svima poznate. Ovo je Serbian Embassy US, na primer, iz Washingtona, ovo je Serbia Travel. Mislim, to su stvari koje naša dijaspora vodi, ima pogled na ovo. Ove brojevi su ovako uobičajeni kod njih, tako? Ovo su naše turiste. Ja sam namerno stavila ovaj hashtag gore u ćošku. Ovo je Srbija.com, jedan od sajtova koji je učestvovao sa vremenom na nekom konkursu uprave, odnosno kancelarije, koji su uvezani sa nama, isto kao i recimo Fond Serbijana, isto imidž aktivizam. Ovo su sve primjeri imidž aktivizma. Evo ga još jedan imidž aktivizam, ovo naše obožavanje. Ovo je sasvim prirodno Memedović, trešnje, krupno, jagode, sosise. Ovo je sad kraj, ovo pričam imidž aktivizmu, svi ste možda čuli za Meet the Serbs. Oni prosto mi, kad smo poslednji put radili tu konferenciju Medija dijaspore 2013. kad je bilo, oni su bili naši gosti, pozvali smo ih baš zbog svoje snage i moći onoga što rade na mrežama i mislim da trenutno oni zaista najbolje
Zašto? Zato što pratite njihove hashtagove. Oni imaju hashtagove i njima je Srbija uvijek. Znači na engleskom idemo u priču o javnoj diplomatiji, digitalnoj javnoj diplomatiji, nijedan tweet koji se tiče imidža ne bi smeo da prođe bez hashtaga Srbije. To se recimo posebno treba da se sugeriše TOS-u, koji stalno šeruje postove o Srbiji, a nijednom ne stavi hashtag Srbije. Tako da to su neke stvari koji prosto ili možda neznanje ili ljudi ne shvataju koja je snaga, koja je važnost tih hashtagova. Vidite, vi kad stavite hashtag Srbija, a ovdje ima 15 retvita, sad da vam ne objašnjavam, ali kogod ukuca Srbija, izaći će mu taj dobar tweet o Srbiji, mit the Serbs, a ne neki koji je loš. Ovo je moj zaključak. I mislim da je to sada već svima jasno, znači jedan tweet na jedan hashtag Srbija i već ste ambasador ili bar diplomate javne digitalne diplomatije. Evo nekih podataka. Ovo je još jedan stvar gdje se izvinjamo Zvonko. Znači ovo je, drago mi je zato što se Milena nije bavila Turskom, ja sam se bavila Turskom zato što su jaki u saradnji sa svojom. Znači, oni imaju jedan organ koji se zove Presidency for Turks Abroad and Kin Communities, ovo je slobodan prevod. Taj organ je pri premijeru Turske i oni imaju jedan Twitter nalog koji postoje 2011-31.4K. Da vam kažem, ovo smo mi dole, to uopšte nije loše. Da se razumemo, razlika u godinama. Drugo, turske dijaspore ima mnogo više nego naše, a mi ovde nismo ništa uložili. Nema novca u ovome. Znači, ovo je entuzijazam, ovo je ova priča i tu se priča završa. Ali sad, jedan poražavajući podatak. Kancelarija za javnu diplomatiju pri premijeru Turske nije, znači, Ministarstvo spoljnih poslova. Ovo su 4 naloga, Baškan, Bakri, turski, engleski, francuski i arapski. Sad te brojeva sad vidite.